šumu. I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Drugi klip u 2019. godini, prvi klip izašao sa Budinitom. Svi idite brzo, pre sat vremena izašao. Pogledajte, izašao je klip Dali bi radije. Prošle godine smo radili unboxing mog stativa Hama. Tako da danas radimo unboxing recenzija, tačnije mojih novih slušalica. Ove slušalice će biti potrebne ako bude snimao reakciju. Tako da ove slušalice sam pre koristio, sad ću koristiti ove nove, neću dodam reklamu. Tako da krenimo na otpakivanje. Što se razume, bjegi neki čepovi i sam znaš. Bravo, kopiraj Young. Ajmo, brate moj. Op, kao što vidite, nije nešto pakovanje, ali ono, dobro, što uopšte nisu loše. Kao što imamo kutije, nema ništa. Onda ćemo sad uporediti ove bijele i ove, mislim ono nema potrebe da upoređujemo, ali dobro. Dobro, tu dobijemo kao neko upustvo. Dobro, ono je najbitno. Gdje svim zapratite na Instagramu stepke 3-3-6-2. Tako da, slušali su najobičnije bukvalno, ovo će baš biti dobro za reakcije, pogledajte. Da namestim zajedno sa sve. Opet sam se zazmio, ja se izvinjavam. Begi. Ovo će baš biti dobro za reakcije, a? A, bit će baš dobro za reakcije. Znači, ja ću vam se javiti kad testiram. Inače su baš kupio sam adapter za ovo dvoje. Tako da vidimo da li može dobiti. Čekajte da li može dobiti. Jedno je ušlo. Begi, to je to, to vam pričam. Evo, to je ušlo. I to, ljudi, to bi bilo nešto to od mojih slušalica. Javit ću vam za nekih minut testiram kako su slušalice. Gledajte ove bijele. Minut samo moje slušalice od telefona. Mislim da li više. Mislim, koristit ću ih nekad za neke reakcije. Ali dobro. Ništa ljudi, ovdje da ih testiram pa vam se javljam kasnije. I ljudi, testirao sam moju slušalicu, jako su dobre. Tako da, ljudi, kad budemo snimali reakcije s ovim slušalicama, ništa ljudi, ako mi se svijedala ova recenzija ili unboxing kako god hoćete, vi lajkujte ovaj klip, shareujte se na moj, subscribeujte se na moj kanal, lajkujte, shareujte i...